Selo Bašin, okolina Smederevske Palanke. Jako lep kraj, međutim, momci ovde su jako usamljeni. Baš zbog jednog takvog smo i došli. Njegovo ime je Darko i ja ga poznajem. Već sam bila kod njega. Dobar i pošten momak, međutim, do sada ljubavi nije bilo. Ne znam da li je spreman, da li je možda izneo neke domaće proizvode ovoga kraja da Mlada proba. To ćemo sve saznati. A što se Mlade tiče, ona već neko vreme traži srodnu dušu muža uz pomoć provodadžije. Do sada joj nije išlo od ruke, međutim, možda baš danas bude emisija kada će naći gospodina pravog. Ona je nekada bila plavuša, a sada je crnka. Vidjet ćemo da li će neki od vas i prepoznati. Hajmo prvo da se sretnem s njim da vidim šta je pripremio i da li je uzbuđen. Počinju provodadžije. Ja sam Darko Ristić, okolina Smederevske Palanke, selo Bašin. Prijavio sam se za provodadžija da bi našao srodnu dušu, ženu i tako. Ženio sam se, imam sina 6 godina, prvi razred. Voleo bi da imamo još dece. Izgled mi toliko nije bitan. Da je dobra i poštena. Prevaru i laž, to ne bilo je. Pa živjeli bi ovde, jer ako ona neće ovde, negdje u stanu. A ako njom ne odgovara ovde, mi bi se dogovorili i tako. Radan, vredan, radim svaki dan po nadnici i tako. Skoro nije bila veća ljubav, nikada nije bila veća ljubav. Nadam se da je ova mlada dobra. Verujem u provodadžije. Voleo bi da se oženim i da napravim svadbu. Ja sam Slađana Đurović, dolazim iz Beograda, iz Kaluđerice i imam 34 godine i još uvijek sam u cvetu mladosti. Neki me već znaju, u stvari ne neki, nego većina me već zna, jer sam se prijavljivala više puta u provodadžije, ali eto, ja kažem, nada poslednja umire. Možda me ne prepoznajete sa novom frizuricom, stavila sam i usne i obrve i sad ćemo još malo da dodamo volumen usne i obrve, pa znači niko me neće sledeći put ni prepoznati još više, jer ću biti još lepša i lepša sve dok ne nađem mužića, pužića, da jednostavno sa mnom provede ceo život. Ja radim u fabrici lekova, gurman sam, volim da kuvam, da spremam, komunikativna sam, volim da se našalim, volim da opuštam kandidate koje sam imala tako male ćutljive, pa sam opet ih opustila baš jer umem, to mi ide od ruke. Sad ćemo da vidimo da će mi ići od ruke, da vidimo da ću da pronađem svoju srodnu dušu, da će mi moja mašnica pomoći da nađem muža kad već do sad nisam našla. Pozdrav! Mladoženja! Dolazim. Pa Mladoženja, ja tebe čekam, zbog tebe sam došla. Dobar dan. Dok nisam dobar dan, hvala lepo, bolje te našla. Dok nisam rekla Mladoženja, ti se ne odazivaš. Pa nisam. Sredio si se, spreman si. Jes. Reci mi, ti si, koliko ja znam, sa posla došao Sa posla. da dočekaš provodadžije. Da. Dobro. Znači i posao i ženidba i sve u jednom. Sve u jednom. Nešto da te pitam ja. Ja sam bila ovde i znam da je ovaj kraj jako lep. Reci mi, kakvi su ovde domaći proizvodi, kakav si ti domaćin, šta si pripremio? Pa dobro, spremio sam kolače i sok, a nisam stigao, sam radio i juče bio u drva i tako. Nema veze, bitno da se vi zasladite. Da. Mada ona je slađa od svega, mogu ti reći. Pa dobro. Reci mi, molim te, šta voliš kod žene? Eto, na primjer, na oko da pogledaš. Šta prvo primetiš na ženu? Lepotu. Ali šta konkretno? Da li kosu, da li oči? Pa sad ne mogu da ocenim. Znaš, kad vidiš ženu prvo, šta vidiš? Oči. Pa vidim je oči, sve. I sve ostalo. Ti odmah skeniraš sve. Da. Dobro. Reci mi, molim te, od kad se nismo vidjeli, je li bilo nekih poziva ljubavi? Pa bilo, nije to bilo baš. Nije to bilo ozbiljno. Ništa ozbiljno? Ništa ozbiljno. Bože, pa valjda su čule dame kad si ti rekao da želiš ozbiljnu ženu. Pa čuo sam se za par, neki tražu pare ovamo namo, ja nisam teo da šaljem pare i tako. Ništa to. Zato smo mi ponovo došli, da možda popravimo utisak u odnosu na prošli put. Ajde da ti odeš u dvorište, pošto nije hladnjikavo, taman je, i ja je dovodim. Da. Hvala, Darkić. Važi. Ajde. Idem ja po nju, pa da vidim.
ti dete dovedao? Ja, Našminkala si se? da, sredila sam se, skockala, rekao, ajde, Jedva ko sam zna. te, Slađo, ja sam te jedva sakrila. Zato što otac je izašao da te vidi. Au, Rekao, mlada, ne sme pre vremena da se vidi. Jesi uzbuđena? jes, malo jes. Ovde, tačno iza ovog ugla moja kućica. Hajmo mi da virnemo. Ajmo da virnemo, baš da Da, vidimo. dođi polako da te on ne vidi. Ajde. Si ga videla? Jesam. Nadam se da nije on tebe. Dobro. Nije gledao u drugu stranu. Kako ti se čini ovako na prvi pogled? Pa, okej je. Okej. Nisam baš lice toliko baš dobro, ali nisam vidjela otprilike, tako da... Pošto vidim da Delo mi treperiš... da je visok. Jeste visok momak. Pošto treperiš, ja ću zajedno s tobom da... Možeš da mi upiješ tu tremu. Ajde. Ajde. Ajmo. Vidite mladoženja. On me video. Mladoženja. Dovedoh mladu. Polako, polako. Da se vi upoznate. Dobar dan, ja sam Darko. Drago mi je. Izvolite, Sedite. sedi. Možda budući mladenci. Uživajte, vidimo se posle. Hvala. Koje si godište? 90. 90. Pa mi smo vršnjaci. Jesi i ti 90? Aha, ja sam Da. 90. Drago mi. Čime se baviš? Pa radim poljoprivredu, radim ovako, nemam stoku, ali radim po nadnici, tako. Pa lepo. Sečem drva, tako. Tako godim. Lepo. Reci mi Sa zidarima. jesi bio skoro u vezi? Pa bio sam ženjen. Ženjen? Sin je kod majke tamo, prvi razred i tako. Pa lepo, znači imaš detence, neke živo i zdravo. Šta da, tako je bilo. Pa lepo, pa što ste se razišli? Pa ona je bila ljubomorna, pravo da ti kažem, bila mlađa od me 10 godina i Pa da. nije mi verovala ništa i tako. Znači pa da, ne valja ljubomora uopšte. Pa ne valja. Ne valja ljubomora. Ne valja. Da. Reci mi, je li ima nešto da te zanima da me pitaš? Si ti bila udavana u vezu? Nisam. Imala sam vezu 2 godine, a udata nisam bila. Nemam ni dece. Eto, više puta sam se prijavljivala da nađem srodnu dušu. Isto kao i ti. Odakle si? Ja sam iz Beograda. Iz Beograda? Da, iz Kaluđerice. Aha. Radiš negdje? Radim u fabrici lekova, živim sama trenutno. I tako, eto, više vršnjaci smo. Dobro. Kakve devojke inače ovako voliš? Izgled mi nije bitan. Važno da se slažemo, Da, znači boja kose ti nije bitno. Nije bitno, važno da li da se... je punija, mršavija? Nije bitno. To je baš cenim. Bitno da se 2 duše nađu. Da. Da, to je bitno. Da nađemo zajednički jezik i to. To je bitno. Hoćete kolači? Sok? Može voda. Voda. Ja ću malo. Hvala. Inače ovako, šta radiš inače u slobodno vreme? Pa idem tako do Palanke nešto kad treba, odem malo, popim kafu, prođem i tako to. Pa lepo. Je li ima neko dešavanje ovdje na selu? Pa ne. Neki vašar, nešto tako? Slabo. Nema. Ima 5 km Varošica na Talinci, ali to je slabo kao selo i tako. Inače, sa kime živiš? Ne pijem, ne pušim. Pa to je super. Sa kime živiš? Sa ocem. Sa ocem, pa lepo. Uzmite malo koji kolač. Ne mogu sad, hvala, poslaću. Pa dobro da otvorim. Hvala. Reci mi ovako, jel voliš da kuvaš? Znam da kuvam. Znaš da kuvaš? Da li ti očekuješ da muž i žena, recimo, oboje da rade ili želiš ženu tačnije domaćicu? Ako radimo zajedno, imamo 2 plate. Ako radi jedna prihod, jedna rashod. To. Stvari 1 prihod, 2 rashoda, da kažemo. Da, tako dođe. Inače, ovako, imaš neki hobi, sem da radiš? Pa i branio sam tu dugo godina
imao klub, pa ukinut klub, oni me poslije zvali da idem na drugo mjesto, ja nisam teo, poslije se uvatim rada i tako. Slabo neki put izlazi, nema tu kafeića, nema ništa. Reci mi ovako, slatkiša, jel voliš da spremaš? Slabo jedan slatkiš. Slabo? Slabo i spremam, kupujem, a sve znam ovako da... A od slanih jela? Od slani, znam da pravim sarmu, znam da kuvam pasulj, Sarma, da me nađi, ja sarmu obožavam. Kupus znam da skuvam, supu, sve. A inače si ovako romantičan u Znam vezi. da koljem, znam da ispečem prasa, znam u bojnice koljem. Pa šta da radim, namučena duša, tako je moja. Majka me ostavila od 12-13 godina, šta da radim? Šta da kažem? A dobro, šta ćeš. Ima i gorih slučajeva. A ima, ja ne kažem. Život je lep, opet treba uvek da razmišljamo pozitivno. I ovo što se, mislim, što više nisi u braku, ja kažem, bolje je dobar razvod nego loš brak, da kažem. Pa nije, poslije smo se razveli, ja sam došao s posla umoran večera, ona kada neće spavat, dobro, dete zaspalo pored mene, ona naučila u sredinu. Bilo dete kod mene. I ona je u 1 sat pobegla noću i šta će. Sa detetom? Pa sama, nije smela dete je bilo pored mene. Aha. Ako uzne dete, ja ću se privoditi. Da. Ovako je sama pobegla. Pa jesi ovako u kontaktu sa njom? Pa zbog deteta. Pa to, šta ćeš? Ona je trudna, drugo, treće dete će da rodi sa tim. Dobro, s mene jedno, a sa njim 2. Pa dobro, nije vam išlo. Ja nemam ništa sa tim, to je nije vam išlo i šta ćeš, bolje i tako nego da se nešto... Ovo je jedan poklon za tebe, nisam imao... Hvala, ja baš volim slatkiše, hvala. Jesi ovako imao neku vezu sem tog braka? Nisam. Jesi ovako upoznao neke... Pa zvale me neke, tražu pare, ja nisam verovao, nisam te da šaljem pare. Da, pa dobro. I ona odmah kao prekidamo, dobro prekidaju. A jesi inače ovako romantičan, da pokloniš cveće, da izvedeš na večeru? Jes. I tako to. Jes. Koga imaš ti? Ja imam sestru, brata, imam bratanicu, imam sestrića. Mama i tata su mi umrali 2015. godine. I tako živim sama, počela sam i dodatno popodne. A da živiš u stanu? U stanu, da, u Kaluđerici. Radim 2 posla, od 6 do 2, posle popodne dodatno. Ali eto, kao što kažem, samoća ubija, ne možeš ni stalno kuća posao i da budeš non stop sam. A i nekako preko dana radiš, a uveče kad dođeš... Pa to, ili nema ujutru ko da te probudi, da ti skuva kafu i tako. Ja sam mojom ženi kuvao i doručak i kafu, kreve, sve ona. Nije znala da pošte. A šta ćeš? Pa ja imam 2 sestre, pa jednom na morcu udata, jedna tu, nema 15 minuta. O, pa lepo, su starije od tebe? Starije. Postao sam deda, sestričina mi se porodila. O, pa lepo. U Palanku se budala. O, pa lepo. Čerki se rodila i tako. Svi se mi borimo za život. Uzim jedan kolač. Hvala, uzet ću. Jer izlaziš ovako, si izlazio ranije. Izađem neki put kad imam vremena, kad nema vremena gledam televizor. Da, radiš pa onda nemaš vremena. A kako bi imao vremena za nas? Pa imao bi vremena, dobro. Ima kad se potrebi posao mnogo, ima kad se ne potrebi. Da, ima kad malo radiš, 3-4 sata, nekad ceo dan. Tako. Pa to. Šta očekujem? Mislim, reci ti meni ovako tvoje utiske o meni, ovako na prvi pogled. Pa mislim, dobra si osoba, lepa. Hvala. I ti si super. Baš. Jel pušiš? Ne. Popijem po neki put na neko slavlje, to kad je baš... dobro, to nije a to retko kad idem, tako da u slučaju da kažem da i ne pijem, ne pušim. Znači, okej sam fina, volim da kuvam, da spremam, volim i da ručkam, da se vidi na meni. Pa da, bitno je da si zdrava, što kažem. Da, pa dobro, zdrava, da kažem, jesam. Pa da. Dok god mogu da se krećem, zdrava sam. Pa to je najbitnije. To. Inače, šta voliš ovako da oblačiš, si sportski tip? Volim da oblačam i trenerke i farmarke. Si nekad trenirao nešto? Nisam trenirao nikad, samo fudbal što sam igrao. Pa dobro, i to je vrsta sporta.
To sam voleo i kad se ukinulo ovde, poslije sam batalio i izgubio sam volju da igram. Možeš neki, na primjer, neki sport, nešto. Ja to volim, ja sam ranije volila da gledam, volim tenis da gledam, volim... Ja sam igrao i tenis i malo tu, pa se ukinulo. Imao stoni tenis. Stoni tenis, da, to je lepo zanimljivo. Nekad sam išao i na pecanje. I na pecanje, voliš da pecaš ribu? Volim, ali to nekad kad dobijem... Jel voliš da pecaš ribu u reci ili na dve noge? Pa išao sam i po jezerima i po Jesenici. Ja slabo jedem ribu. Ja ako pojedem ribu, to uglavnom oslići bude i to je. Ba ja slabo, Mene riba ne može ja da volim zasiti. gilice i ovo. Da, i girice mogu, ali sve zavisi kako ko spremi. Ne mogu kod svakoga ni da jedem. Je svako različito spremi. Ma ja gilice ne pržim kući, ja platim to tamo, ja ne mi spržim. Pametno, pametno, I lepo uradi. pametno. Imaju ono protezu i... Jeste skuplja malo, ali Pa dobro i da daš 100-200 dinara skuplja, ali bar pojedeš kako treba. bar pojedeš, oni to ispržu, znaš kako. Ja volim kući ribu da spremim. Ja to najviše tako volim. A reci mi, jesi putovao ovako negde? Pa bre, slabo sam ja putovao išao. Jesi išao do neki drugi grad? Da li bilo poslom ili... Pa išao sam možda poslom u Beograd, U Beograd si u bio? Smederevo i tako to. O, pa lepo. A gde si u Beogradu bio? Pa bio sam na Slavi tamo nešto, imao sam neki posao. To sve poslom završavao. Inače ovako, da li bih hteo da putujemo? Kad bi, na primjer, izabrali jedno drugo, bi hteo da putujemo, da odemo, na primjer, u Vrnjačku banju. Voleo. To je lepo. Ja bila sam u banji Vrnjačkoj, u Soko banji. Sad i nemam ni volju, nemam s kim, što kažeš. Pa dobro, nikad nije kasno. Sam da putuješ, to nije to. Ja sam, Boga mi, putovala ranije sama. Ono kad odem na godišnji odmor. Ali nije to. Nije naravno. Nije. Ipak je drugačije kad imaš voljenu osobu i kod kuće, a ne na putovanje. Je. Kad imaš ko će te zagrli, ko će te poljubi, ko će ti skuva kafu, ko će da bude uz tebe i u dobrim i u lošim trenucima. Jest, Danas je teško Pošteno. naći tako. teško. Da. Svi nešto traže neku korist, gledaju fizički izgled, da li si mali, da li si debeo, da li si visok, da li si ovakav, onakav. Mislim, takvi smo postali ljudi da samo gledamo korist, ili novac ili izgled. A ne gleda niko, ne osjeća niko dušu. Pa vi što rade preko telefona, samo tražu pare. A i to je korist, novac i izgled. Ajde mi da sad se dopisujemo i da ja tebe znam i da ti pošaljem novac, to nije problem. Ali ja nju nikada nisam u životu vidio. Kaže, pošalji mi na ličnu kartu. Kako da ti pratim kad te ja nisam vidio? Pa imaš prevaranata koliko hoćeš. Ima i baš strašno. Od duše ja sam ženska. Ma jednom pratio sam bio, neću da krijem, pratio sam i nema ništa. Meni uglavnom uvek tako traže neke kombinacije, neke gluposti, šalju neke vulgarne poruke, neke gluposti, zato sam ipak rešila, rekao, preko provodadžije da pokušam. Već par puta, uvek bude, mi budemo u kontaktu, ostanemo i sve, ali ja kažem, meni su provodadžije najbolji. Da. Opet uz njih ima nade. Kako provodiš dane inače? Osim što radiš i kad ne radiš, recimo, kad imaš slobodan dan. Pa kad ne radim, radim kući nešto i tako. Ustaneš ujutru, doručkuješ tako. Pa spremiš poslije ruča kad ne radim nigde. Da, gledaš filmove, odmaraš televiziju. Neki put kuvam pasulj, neki put sarmu, neki put menja. Ja pasulj volim, ali od pasulja golubove imaš. Ja moram malo da se našalim, da te malo raspoložim. Neki put pravimo roštilj, kako kaže. Roštilj ja obožavam. Ja to isto volim za roštiljane. Da, ja roštilj obožavam i prasiće pečenje i svašta. Po meni se vidi da sam gurman. Ja bih voleo da stanemo u kontaktu, da se... Da, vidim da si onako fin momak. Pa ne pijem, ne pušim, a mogu da pitaš kog hoćeš, rediti komšinka ovde. Komšija, znači miran sam. A reci mi ovako, gde bi, na primjer, kad bismo se ti i ja spojili, gde bismo mi živali? Pa ako ne bi ovde mogli, našla bi negdje posao. Ja sam radio s građevincima i Malte i sve sam nosio. Bi ti zbog ljubavi napustio svoje selo?
Pa bre, ja bi. Ako se Jel ne ti sviđa. nije bitno gde si, bitno ti je sa kime si. Da. Ja bi Eto. našao posao i u Beogradu, što kažeš, fizikaliju, neko nešto da radi. Da, u Beogradu imaš dosta posla baš. To mi se sviđa što ne gledaš da bude baš tu gde si ti, nego eto da... Ja kad zavolim jednu osobu, ta je moja i gotovo. Pošteno ti ga. Pošteno baš. To mi se sviđa. Retko ko hoće da napusti svoje mesto. Svi hoće da dođeš ti kod njega i sve, ali to mi se sviđa što ne gledaš, što je bitno sa kime si, a ne gde si. Znači, nije mi bitno ako se slažemo lepo, znači... Ako se slažemo i ako nam je super, možemo da idemo i u drugi grad. Ne moramo lupam ni u Beograd, možemo u Pančevo, možemo u Smederevo. Možemo gdje hoće. Nebitno. Ali je bitno da si ti za ljubav spreman na sve. Da, da. To mi je bitno. I da si iskreni, da ne piješ, da kažem da si dobar, fin momak. Ne, piće ne ukušam to. Čak ni na proslavi nide to svaka čast. Jo, slabo. To je lepo. Nekad sam, dok sam bio momak, 1-2 piva u vrh glave, sad sam mi to betao. To 1-2 piva, to je okej, kume, umerenim granicama. Ma neću ništa. A ovako... Ne vuče me. Pa to je bolje. Tako će da opstane i veza i brak kad se ne pije. Sigurnije kad je glava trezna. Da, sigurnije. Sigurnije. Da. Reci mi ovako, jel voliš da priuštiš, recimo, da ženi pokloniš cveće, da pokloniš... Volim, ja sam htio da ti kupim cveće, nema ovdje, nisam išao. Nisam išao u gradu. Ja sam jučer radio, nomad sam radio. Ima kad se umete posao težak, ima kad je lak. Da. Ima kad prođeš dobro, ima kad prođeš loše. I šta da ti kažem? Znači, može ovako inače da se živi? Pa može. Ipak treba da imaš neki stalan posao, da imaš mesečno Pa ja primanje. imam uvijek pare kod mene, ja se ne sikiram za to. Pa jeste, ali drugo je kad radiš u firmi, kad imaš uslove da odeš na godišnji odmor. Ma znam, nego mene muči što nisam završio 8. razred, samo 7 razreda. Pa dobro. To me muči. Nek si ti živi i zdrav sad. I sad firme neće danas škola više ništa ni ne znači. Bez osmaljetke neće da ovo. Danas škola ništa i ne znači toliko. Uopšte. Pa već. Neko završi fakultet pa čisti sa fakultetom. Tako da to... Ali opet ja gledam da imaš neki stalan posao u državnoj firmi, opet nešto. Ne mora državna, može bilo koja firma, samo da si prijavljen, da imaš neka svoja prava i sve. To je najbitnije. Ovako, znaš, opet, to kad radiš na crno, kad radiš prosto za sebe, privatno, nije to to. Jer ipak ide i porodica i deca i sve, znaš. Ma dobro, jeste to, upravo si. Drugačije. Opet žena ide i na porodiljsko i na trudničko i znaš, opet ne do Bog se muž razboli nešto, nemaš kad nemaš bolovanje, imaš, ali nemaš primanje. Koliko radiš, toliko imaš. Pa primam ja nešto tamo preko birova, imam 100 evra. Pa znam, ali to preko birova ništa to nije. Ma ne preko birova, neku pomoć moju. Pa to nije ništa. Ali to primam kao na 3 mjeseca pa obnavljam. Da, to je kao socijalna pomoć. Socijalna. Da. Pa dobro, ali kažem, ako želiš da se ženiš i sve da imaš i porodicu, treba posao. Treba. Da, na primjer, zajedno da radimo, da imamo 2 plate kući, ipak jedna plata neka bude za hranu, za račune, a jedna ovako da imamo... A jedna da ostane za troškove. U kući za troškove. Da, za troškove. Ne može bez para nikada bude. Pa to, za troškove i da imamo sa strane uvijek da ostavimo nekih 50-100 evra u šteđevinu, da odemo negdje da putujemo. Jest. Daleko bilo za crne dane. Da, dobro, da to ne razmišljam. O tome neće da razmišljam. Ja razmišljam za sve. I za crne i za bele dane. Da. Za sve treba razmišljati čovjek. A nekad bude nešto, posle bude, što nisam štedeo. Ja sam tako bila jednom, razmišljala, neću da razmišljam, pa sam bila, polomila ruku, nisam mogla da radim, a trebaju ti pare i za lekove i za sve, i eto. Znači, treba čovjek da razmišlja o svemu, a najviše, naravno, pozitivno. Jeste.
Jer život je lep, treba da živimo I mora svaki se dan vodi i da računa budemo za sve. srećni što smo ustali živi i zdravi. Jest, I dok god smo na nogama, mi smo zdravi. jest, Jel' tako? tako. Uvek treba da budemo pozitivni i nasmejani, uvek. Čak i kada mi je najgore, Uzmi uvek neki treba. kolač. Uzet ću, hvala. Uvek treba da budemo srećni, zadovoljni, nasmijani, kakav god da nam je život i sve, moramo uvek da budemo nasmijani, jel' tako? I da prećutimo i što jeste. To. E, Oh, golupčići, gde si mašnice? kako ste? Došla mašnica da vidim šta radite. Razgovaramo. Pričamo. Boga mi, nije hladnjikavo, ali ja verujem da je vama još toplije. Pa evo ja sam se zagrela tokom priče. Ljubav vas grejala. Kako ste proveli? Niste dugo bili zajedno. Ipak ovo nije dovoljno da se ljudi upoznaju, ali eto za početak. Da. Šta ti kažeš, Darko? Dobre. Prošlog puta je isto bila dama, doduše plavušu sam ti dovela, i Slađa je nekad bila plavuša, Da. sada je crnka. Hoćeš da mi kažeš, ja imam utisak da ti je nekako ovaj dan bio bolji nego onaj prošlog puta kad smo bili. Bolji, definitivno. Bolji. Da. I da je Slađa ostavila bolji utisak. Jest. Prosto s nekim se poklopiš, s nekim ne. Dobro. S nekim se rasklopiš. Da, tata je negde nestao, video je Snajku i rekao sve je to u redu, odo ja. On radi, pa treba ja poslije da idem. Radi, ali nas je dočekao, to je bitno. Jest. Dobro, vidjet ćemo šta će biti. Ti si prvi kandidat, ne znam da li to znaš. Ne znam. Evo, sad sam ti odala, što znači da mi moramo da nastavimo ovaj podvig i ovu potragu. Ti si svoje uradio, mi ćemo ti pokloniti nešto kao zahvalnost. Naš sponsor Medela ti poklanja slatki paket sa štrudlicama. Vidjet ćeš, ponela sam ti raznih ukusa i vrsta da sve probaš, od svega pomalo. Evo, ja ću to tu da spustim, da nam ne smeta. I da se pozdravimo. Dobro. Može, Darko? Može. Evo, ja ti pružam ruku, hvala ti. Lep ti je kraj, a vidjet ćemo da će te odabrati. Može. Hajde, pozdravite se, Slađo. Hoćemo. Hvala. Darkić, bilo mi je drago i zadovoljstvo što sam te upoznala. Ostaćemo u kontaktu. Čuo si da moram da idem i kod drugog kandidata da ispoštujemo emisiju. Tako da, eto, meni je bilo drago. Super što smo se upoznali, pa ćemo se čuti. I hvala ti na pokloniću. A mada da razmenimo brojevi. Nije još moment za to, Darko. Zato sam i rekla da idemo kod drugog kandidata. Da. Ako se odluči za tebe, neće ti niko drugi javiti sem mene. Ja te zovem prva. Može? Može. Ako budeš imao sreće. A mislim da hoćeš. Može. Ćao, Darko. Ćao. Danas sam dana lepo proveo, mlada je lepa, super. Pa više mi se dopada nego na prethodnog puta. Prava žena za mene. Sve to. Hoću da me odabere. A mislim da sam super utiske ostavio. Evo broj za druge dame, a ako se ona ne javi. 064 33 60 362. Može dame. Bili smo svedoci raznih uzbudljivih spajanja, iskrenih emocija i olakšanja kada kandidati pronađu pravu ljubav. No, samo je srećnici zaista i nađu. I to uz malo vere, sudbine i glavno našu pomoć. Hajde da upoznamo kandidate, a ostalo je sve na njima. Čućemo na kraju kakav sam odabir napravila. Ja sam Marko, iz Beograda sam, živim na Zvezdari. Volao bih da upoznam srodnu dušu, životnog partnera nekog, stvarno, ne znam koji put mi je ovo, već bila je žena toliko ali nije to nešto uspevalo, nešto, nije to bilo. I volao bih da nađem neku ženu dobru, nije važan izgled, nije bitan izgled toliko, da nađem neku ženu ozbiljnu, da je čisto žena na svojem mjestu, da ima dobru dušu i to je, mislim,
okvirno. Izlazim ovako, hobi mi je malo ono šetnja, pozorišta i tako to. Kad je žena prema meni, mislim, dobra, ja ću budem 5 puta bolji prema njoj. Volio bih da bi danas pronašao tu pravu osobu, da bude životni partner i saputnik. I da ja s kim da popijem kafu, mislim, da popričamo, da izađemo, da... Izvinite, čekate neko društvo? Da, čekam. Smijem ja da sednem malo ovde kod vas? Slobodno. Koga čekate? Pa mladu. Mladu? Da. Pa zato je provodađija prvo morao da doći. Da. Mi smo stigli, kako beše, Marko? Marko, tako je. Marko, Irena mi je dala neke instrukcije. Rekla je da ste vrlo veseli i da ste upoznali dosta dama preko provodađa. Pa jesam, bilo je dosta, ali nije to. Čisto su to bile neke pričice, vezice. Znači, sa nekom damom ste i, jel tako, stupili u vezu? Pa jesam, stupio sam u vezu, ali nešto kratko je trajalo, nije to. Da li je vaša krivica bila ili njihova? Pa sa moje strane sigurno nije. Sigurno? Sigurno, da. Ja vam verujem. A one šta kažu? Ja sam čula da vas žene vrlo vole. Pa ne kažem ja ništa loše. Mislim, bile su prema meni super. Ali nije to, nemamo isti, mislim, neku priču povezanu. Mislim da su te dame bile preozbiljne za vas, a sad sam dovela jednu vrlo duhovitu mladu. Super bi bilo. Biće fantastično, ovo jedva čekam. Pre toga, da vas pitam, jel vam prilaze žene ovako? Pa prilaze. Upoznavanje i to, ali ništa više, toliko. Gde? Ili idete na pijacu, ne znam? Pa kad idem da prošetam malo, idem malo do pozorišta i tako to, pa mi prilaze, pa se upoznamo. Nadam se da je ovaj put pravi, Marko. Trebalo bi. Ja bih voleo. Ako je celokupno dobro, nemoj da tražiš dlaku u jajetu. Tako je. Vaš? Važ. Ajde, sad ću odmah da je pustim da dođe. Ajde. A ti kreni prvi da joj se predstaviš. Ajde, važ. Bolje tako, ti si džentlmen. Važ. Ajde. Mlada. Nemoj one kamere. Slađo, pa gde ode ti? Evo me. Pa ti sede sa pogrešnim mladoženjem. Da, ja Eno ga vidiš, tvoj. Čekaj. pogrešila sam. Stani ti tu, da te ja prvo priupitam. Jesi ti toliko nestrpljiva da si sa pogrešnim gospodinom Ja seba? još upora digla glavu, sve sam sredila i sve to. I ja ulazim ovde sva. Bože me sačuj, ne znam što se sa mnom dešava danas. Dovela sam ti sjajnog mladoženja, tako da Stvarno? ne trebaš da bežeš, da. Možda zato ja imam neko, da kažem, malo tremu. Ti Možda da imam imaš- neki osjećaj čudan. Ajde, vidjet ćemo. Neki leptirići. Pusti ti njega da on prvo tebe ispita. Da. Znam ja kakva si ti opasna. Nemoj odmah, molim te. Svi su se do sad preplašili. Neću odmah na ribu da priđem. Ni slučajno, to tek kasnije. Ajde, idi ti. Eno ga gospodin tamo kraj prozora. Ajde. To je tvoj mladoženja. Drži mi palčinu. Pazi da ne pomešaš Da ne ponovo. pomešam opet. Zdravo. Da, zdravo. Ćao, ja sam Marko. Ja sam Slađa. Drago mi samo da Drago si mi je. ti. Jako vruće mnogo. Jeste, sedi slobodno. Da. Baš si lepo mesto izabrao. A ja još i promašila, otišla na drugi sto. O, super, odakle dolaziš? Ja sam ti iz Kaluđerice. Iz Kaluđerice. Da. S kim živiš? Sama. A, dobro. I samo moja 2 papagaja, da kažem. Čime se baviš, godište? Bavim se ovo, radim privatno. Imam 53 godine. Imam dete, živim sa njim sam. 15 godina ima. 15 godina, neki živi zdrav. Prva godina srednje škole i super mu ide, Svaka čast. super. Svaka čast. Ti interesuje još nešto? Reci mi ovako, kakve devojke voli žene, to? Nije mi toliko bitan izgled, inače ovako, samo važno da ima dušu, da je dobra, da je pametna, da nema svađe, nema prepirke, da budemo sve okej, razumeš, sve u normale da budemo, Da. pozitivno, sve okej, s te strane.
Pa lepo. Šta radiš ovako u slobodno vreme? Pa ništa, čisto ono malo prošetam, izađem sa detetom malo. O, pa super. A ti šta radiš u slobodno vreme? Ja pevam, Pevaš? da. Imam u kući karaoke, mikrofon, malo sam po društvenim mrežama, da kažem. To je dobro, lepo. Šetam sa prijateljima, odem do grada. Kakve su tvoje ovako veze bile? Pa, kod mene su veze bile, da kažem, eto, jedna je bila duga 2 godine, a u ostalo nešto po mjesec dana, 2-3 vezice i to je to. Neće niko da se vezuje. Tako je, nije ništa strašno, no. Pa nije, ali godine idu, 34 godine opet, godine idu. Ali neće niko da se vezuje, kao će, da kažem, hoće brak, hoće sve, na kraju ispade ništa to. Pa dobro, lepo, super. Ali, pazi, godine brzo leti, što kažeš. Da. Opet moraš da imaš nekog partnera, nekog saputnika, razumeš, eto. Kroz život prođeš, ali ne možeš sam u 4 zida, mislim, probudi se 4 zida, razumeš. Da. Ovako imaš s kim da popiješ kafu, da popričaš. Pa to Ako imaš jeste. neki problem, rešite ga zajedno. Da ima ko da ti se javi, da te pita kako si. Kakvi ti ovako muškarce voliš? Pa volim muškarce uglavnom da su dobri, vredni, pošteni, iskreni. Ne volim ljubomorne muškarce, ne volim agresivne koji biju žene, koji se svađaju. Ne volim ni osobe koje da kažem, ok, da popiješ neku pivo ili to, ali ne volim one koji svaki dan piju i koji ok, volim i ja da popijem sve, ali sve u granicama normalno. Malo normalno, da. I ono što se tiče izgleda, nije mi da kažem presudan izgled, bitno mi je kako se ta osoba obraća prema meni i kako se postavlja. Tako je, jeste. Da imamo neki zajednički jezik, da, tako je. eto. Sad da kažem, svako se, navikneš se na moj izgled, ja na tvoj, to je, znaš, ipak. Kako su tebi utisci ovako? Ako si me vidjela, kako smo se upoznali? Pa deluješ mi da si okej. Na prvi pogled da si dobar i malo vidim da si ozbiljniji. Ma dobro, možda sad Da. Ali inače sam opušten, baš, kad je neko prema meni, kad sam sa nekom ženom i to ja sam prema njoj dobar. Ne. Žumeš, nema... Htjela sam te pitam, jesi ovako romantičan, voliš da priređuješ neke poklone, Volim. nešto tako? Normalno, to stoji Naprijed da sigurno. prirediš neku večeru ili tako, to neki izlazak. Večerica, pa bombonjerica, čokoladica, tako. To. Ili na muziku. Ma i dovoljno je jedan cvet i to je lepo. Dobro, muziku voliš, to sam prepostavio. Obožavam muziku. Da. Volim i uživo muziku da izađemo ovako u klub, Pa, restoran. uživo, to i pričam, da. Da. Šta možda mi kažeš još o sebi? Pa eto, živim sama, imam sestru i brata, imam sestrića i bratanicu, ali oni su tu isto u Beogradu. Pa dobro, lepo. Slobodno vreme, što kažem, šetam, pevam i tako. Volim da se družim, imam dosta i pratioci na TikToku, na društvenim mrežama. Dobro, lepo. Tako da kažem, komunikativna sam, društvena. Ti interesuje nešto još da me pitaš? Kaži mi, šta voliš od jela ovako? Da li kuvaš kući? Kuvam sve, znam da kuvam. Sve okej, sa djetetom sam pa znam sve, čisto spremam sve. Šta voliš Jedem da- sve, nije najviše nešto volim, nego sve, bukvalno jedem. Nisam neki prebirač i to. Lepo. A kaži mi ovako, kakva su tvoje iskustva sa ženama, ovako, koliko si veze imao? Sa ženama. Da. Evo, sad ću ti reći. Da li se lepe žene za tebe? Pa pazi, prilazi mi žene, mnogo njih, ali nije to, razumiješ. Danas u ovo vreme da nađeš pravu ženu. A gde ti priđu? Pa recimo i na ulici i dođu do mene i mislim to. Ali nije to, razumiješ, na poslu. Ali to je čisto nešto prolazno i tako. Meni prilaze na društvene mreže, a kad me vide, gledaju me čudno i još ja jednom sam bila, meni svideo se jedan dečko u autobusu. I ja poslušam mamu i kažem, ona meni kaže, ajde, kaže, molim te, kaže, kad ti se svidi neko, ti namigni, pokušaj da pričaš. Ja njemu ovako namignula, a on čovek gleda u mene, prevrće očima i gleda kome ja ovako... U autobusu? Da. I rekao, više ne. To ne, mislim, to ti ne priliči, veri mi. Ba ne, to je
Ja bila Ali više. dobro, ali mislim to, takve stvari, to je stvarno... Ne, pa to da ti kažem, sad ću da ti kažem nešto iskreno. Kaži. Ja koliko vidim da muškarci su sve manje i manje da prilaze ženama. Pre će sad žena da priđe muškarcu nego muškarac ženi. Pa dobro, to si na neki način u pravu, ali ima nas raznih, razumiješ? Ima nas raznih, ali sam ja primetila da ih ima dosta koji prosto nemaju hrabrosti da priđu ženi. A reci mi, jel tebi prilaze ovako neki momci i tako to? Pa, mislim, poslednje vreme slabo. Na društvene mreže, da, i pišu mi, i hoće se vide sve i to. Ali ovako uživo da kažem, ja se uglavnom krećem u krugu ozbiljnijih ljudi i starijih od mene i sad tu ja nemam nekog ko je mojih godina i tako to. Znaš. Ma da i popriču što treba, da, normalno. A u poslednje vreme i slabije izlazim, znaš. Mislim, izađem, ali nije to. Kad sam bila mlađa, tu su prilazili tad i kad sam izlazila. To dobro, rekla si radiš, da, posao, kuća. Da, kuća, posao i kad si na poslu moraš da budeš ozbiljan. Što ti ovako voli da spremaš, najviše od jela i to? Ja volim, mislim, to se po meni vidi da volim da jedem. Znaš da kuvaš sve? Aha. Volim punjene paprike, volim sarme, volim rolat od mlevenog mesa, volim svašta, sve. Ali jedino mi slatko ne ide od ruke, da kažem. Pa dobro, to nije problem da se nauči. Da, ali mislim može sve da se nauči, vidiš na YouTube-u i pogledaš recept i to je. A dobro, vidim da si ženica na svom mjestu, okej, sve, razumeš, pozitivno mišljenje imam tebi, sve. Hvala. Nije to ništa, sve okej. Što se kaže, upoznat ćemo se, znaš, ne možemo odmah kao da razmenit ćemo broj telefona. Pa ćemo da vidimo kako teče situacija. I da te pitam, na primjer, kad bi se mi uzeli, gde bismo živeli? Pa ne znam, šta ti kažem, ja bi voljela da budeš na selu. Na selu? Selu, da. Pa da ti kažem, mislim, ne znam nijedan te radove na selu, ne znam, ali dobro čovjek se navikne. Ma dobro, to nije problem, mislim, Da se penjem na traktor, ne znam, mislim, ne bih mogla. Pa pazi, ne bukvalno na traktor, mislim. Pa da vidiš da li znam neke seoske poslove, da li bi mogla da radim. Pa dobro, sve se nauči polako, ne možeš odjedno, mislim. Uz dobru volju i sve nauči se. Ali voliš život ovako na selu? Volim, to je priroda, to je svež vazduh, lepo je na selu. Znači, voljela bi na selu? Voljela bi, što da ne. To je dobro. Mislim, ja bi zbog ljubavi i na Mars otišla. Kad je prava ljubav u pitanju, Da. Ne, pazi, ja obožavam selo, ja volim selo, kuću, dvorište, mislim, milina. Da, ja volim isto kuću, dvorište. Ja sam živela pre u kući, znam kako je kad živiš u kući. Meni je prijatno na selu i čist vazduh i za dete i za... A bi tebi smetalo, recimo, što ja imam dete i to? Ne. Ne bi mi smetalo taman posla, pa dete nije krivo što su se roditelji razveli, a svako ima prava na novu šansu i priliku. Pa dobro. Mislim, ne bih mogla dete da zameni majku daleko od toga, jer Ma ne kaže nego ali bih poštovala i voljela, jer ako volim tebe, volim i tvoje dete. Tako da to... Tako je. Meni to ne bi smetalo. Pazi, on je veliki Dobrica, baš je dobar i pametan je, dobro uči i sve, razumiješ? Ne bi imala, mislim, problema nekih uopšte, Da. Sam ja pričao sa detetom, da idem da se prijavim za prvo dađe da mi našu srodnjost, a sad to je tvoja stvar, kaže, to je tvoje, mislim, mišljenje, nemaš ja tu, ko tebi dobro i meni. Da. A reci mi ovako, je li ima neko od žena kojima je smetalo dete ili tako? Je li to bilo nekad neki problem tako kad se upoznaš sa nekim i kad kažeš da imaš dete? Pa pazi, ima baš je bilo žena tako, kad kažem da imam dete, odmah sve kontra. Bude i ništa od toga. Da. Ja odmah vidim koliko je sati i samo se okrenem i čao. I treba tako. Ko voli tebe, voleći tvoje dete poštovaći. Tako je. Da. A inače si bila ovako na selu nekada, mislim... Ja imam selo, imam kuću na selu oko Bele Palanke, Klisura. Bele Palanke? Tamo, ali to sam bila odavno, pre 20 i nešto godina. To je dobro, da. Tako da, ali išla sam i posle toga par puta na selo, tako da, mislim, meni ne predstavlja, ja i volim selo i domaće životinje
i priroda, šuma, i svež vazduh, i drugačije. Ma nema ništa lepše, mislim, od Ovdje u čist gradu vazduh tu ti je sve i prevoz, i zagušljivo sve, i nekako lepše na selu, naravno. Tako je. Da. A reci mi ovako, šta voliš inače da oblačiš? Šta volim da oblačim? Da voliš sportski tip ili... Sportski tip, svečano, Ne znaš kad je neka da prilika. voziš biciklu, rolere, nešto tako. Znam sve. Znaš sve? Znam sve, nije to Eto, ja ne znam ni da vozim biciklu, ne znam ni da plivam. Nije problem, nauči se to brzo. A koje su ti ovako omiljena mesta u gradu gde izlaziš u prirodi ili šetaš negde? Pa recimo Kalemegdan. Eto, to je lepo. Kalemegdan, recimo, gore Košutnjak, Banjica. Mislim, ti krajevi, mislim, lepo je čist vazduh. Zvezdari je lepo gore, na šuma, Zvezdarska i to. Mislim, baš je lepo. Kako si provodio dane sa ženom, devojkom? Kako ih provodio? Da. Pa normalno, dođemo s posla, popijemo kaficu, ručamo, izađemo malo uveče, izađemo čisto prošetamo malo, izađemo u čist vazduh, malo odemo do restorana ili neku večericu, nešto, prošetamo ili odemo do bioskopa, pozorište. Da. Vratimo se i sve okej bude. Mislim, opet sutra dan na posao i... imaš svog partnera, znaš, drugačije. Da, drugačije kad imaš partnera, onda ti... Možeš da popričaš s nekim i sve, ali već sam... I kad imaš neki problem, nešto... Rešimo ga zajedno, normalno. Da, i opet dve plate su drugačije u kući. Dve plate. Da. Opet je to drugačije nego ovako kad je jedan. Drugo kad dvoje rade, a drugo jedan. Da. A kakve su ti žene uglavnom bile u vezi, ovako fizički, izgled više, niže, kako? Pazi, nije mi to bitno, mislim, bile su i višlje i niže i, razumiješ, raznoradni su bile, ali čisto jednostavno nismo se uklopili, to je to. Nemamo iste zanimacije, mislim, drugačije sve kontra je bilo. I na lep način smo se rastali, nije da je neka svađa, prepirka, sve lepo. Da. Fino, razumiješ, Jel ideš nekad na pecanje? Idem, volim pecanje. Voliš? Da, baš volim pecanje. Jel pecaš ribe na dve noge? Ne. Volim da odem na pecanje sa društvom. Volim da odem i sa detetom i odmah tamo spremamo riblju čorbu i sve. Odmah na licu mesta. Riblja čorba, od kad je nisam jela. Baš lepo, da odmorim, što se kaže, bukvalno živce odmorim. Pustim mozak na pašu i neka, baš bude lepo. Da. Inače ovako ne pijem, alkohol uopšte ne pijem. To je dobro. Volim popijem sok i tako to, ali alkohol uopšte ne pijem. Ali vidiš, ja volim, ali ne da pijem svaki dan, nego tako kad je neko slavlje. Pa dobro, okej, popiješ, normalno, kad je neko veselje ili nešto, da. Ali ovako, pazi, prvo popiješ ili posle ručka, flašu piva ili to, ali ja ne pijem uopšte, mislim, ovako, bukvalno kažem, čisto, da je normalno to u granicama popiješ jednu flašu piva i to. To je nekakav problem, ali sve ima svoje granice, mislim. Da, jeste. Znam, to piće uništi čoveka, sad čuje baš. Znaš šta, lepo ti dok popiješ, ali sutra kad se probudiš... Puna glava svega, da. Da. Ne znaš ni šta si radio, ni čemu se radi. Dupla muka bude, ali slatka. A jest, da. Ne pušiš? Pušim. Pijem kafu. Kafu ja pijem isto. To, da. Eto, samo to. Da, dobro. Pošto jednostavno ne mogu bez toga i to je to. Da. Da. A koje poslove znaš ovako da radiš? Znam sve, bukvalno sve. Radim, mislim, još uvijek i molere i radim i keramiku, parket, šta god. Znači, kad bi se uzeli, imala bi majstora u kući. Za sve, bukvalno za sve. Da. Svaka čast. Što bi plaćao neko kad znam sve da radim. Da, to si pravo. Dobro, išao sam sa majstorima kao pomoćnik u početku i sve sam gledao kako radi i sve se nauči. Da. Sad sve sam radiš. Ne, pošto nisi pokušao negdje u nekoj firmi da se zaposliš, opet da imaš staž socijalno, nešto zbog sebe.
pazi, za taj posao, recimo, slabo se ovdje kod nas plaća to. Plaća se slabo, razumiješ. A možeš neki drugi posao da radiš dodatno te? Pa radim je dodatno. Uvijek i privatno i ovamo gdje radim i mislim sve. A znam, kažem, zbog penzije sutra. Pa dobro, to jeste. Imam dovoljno staža, ali dobro, mogu bi dopuniti još malo. Da. Da. Koju ti muziku voliš? Koju muziku? Pa narodno. Narodno. Najviše volim. Da. I ja isto narodno. Najviše narodno. Ono zabavno nije mi toliko nešto popularno, ali narodni naciji, to je okej. Meni je okej, ne znam, tebi kako, ali meni je okej. Jer voliš ovako slatkiše da jedeš? Slab. Moj mali. Obožava to. On tamani. Da. Ali ne pretjerano, čisto neki put. Znaš, uzme ostavim uvijek ima kući, ali slabo uzmem neki put, čisto malo, to se zasladi i to. Nego mi slabo jede, znaš, pa... Dobro, ješći, ali je visok, znaš. Visoko? Više skoro me stigao, mislim, 1,80 m. A 15 godina svaka da. čast. Znači, nije ti bitna boja ni crna, ni splava, da li je žena? Ma nije mi bitan izgled uopšte, samo važno da ima dobru dušu. I dobro. Ribu. Ne, taman posla, ne. To sam malo vulgarno si rekla, ali... Pa dobro. Ali, samo da je dobra osoba, razumeš, da ima dobru dušu. Mislila sam da je... Da ima dobru dušu, da imamo zajednički jezik, razumeš, da sve okej bude, bez prepirka, svađa nekih i tako. Mislila sam riba kao riba, na to sam mislila. Pa dobro, ali si dobro izrazila. Da, pa to nisam se dobro izrazila. Nije bitno sada, okej, šta je bilo. Da. Prošle je. Da. Boga mi, pustio bi se ti pored mene. Pa dobro. Sve ima svoje. Ja sam malo nastrojena humoristički, kako bi rekla. Ovo si sad u elementu, vidim, ali dobro. Dobro, nema veze. To je dobro. Ne, bolje tako nego da čutiš, nego da čutim i ne znaš ni šta ti mislim. Bolje ako kad pričaš, da. Da. Drugačije pozitivna si, baš, okej. Da. Sve okej. Nije negativno nešto da osjećam prema tebi, baš sve okej, pozitivno. Ti si isto okej. Vidim da voli se šališ. Da. Ali imaš ti, ili imaš brata, sestru nekoga? Imam rođenog brata, imam i 2 sestre u Austriji, a brat mi je ovdje. Je stariji od tebe, mlađi? Ja sam stariji 5 minuta. Znači blizanac? Da. O, pa super, neki živi zdrav. Hvala. Ima i on malog, ima dete, ima 9 godina. Tako. O, pa je živi blizu tebe? Pa nema, 10 minuta od mene. O, pa super, tu ste zajedno svi. Čisto vidimo se, kontaktu smo zajedno. Da. Sve okej. Lepo, lepo. Ti imaš brata, sestru? Aha, imam brata 79. godište i sestru 88. I kako si sa njima, super? Da, viđem ih, super sam sa njima. Keva, Čali? Oni su umrli 2015. Izvini. Inače, ovako, kad ne radiš ništa, šta radiš? Čisto kad nemaš neke obaveze i to, kući, kad ti je dosadno, recimo. Malo se šalim na TikToku. Najviše na društvene mreže provodim vreme. Najviše vremena? Imaš dosta pratioca? 25.000. Pa lepo. Pa ti stižu neke porukice, nešto Da, stižu i porukice, i igram mečeve sa poznatima i zarađujem po neki dinar tamo. To je dobro, to je super. Da. Kaplje svaki dinar je dobro došlo. Meni je najvažnije da ja svoje obaveze, posao odradim, a posle, kad imam vremena, malo se zabavim tamo. Reci ti meni, hoćeš da popiješ nešto? Može. Šta hoćeš? Kafa. Kafica. Kafić, slađe? Ne, u gorče. Gorka skroz. Dobro. A sad ću da donesemo. A, meni ništa nije jasno. Kakvog sam ja mladoženj mlaža. Ja li slađam? Okej je, čovek malo je ozbiljniji možda. Da nije preozbiljan za tebe. Bilo mu je neprijatno kad sam rekla za ribu.
Videla sam. Ali ti si mnogo neozbiljna. Ali ne mogu kad ne mogu. Ja sam vas zato spojila nekako da se ono opusti, razveseli, a tebi ipak treba jedna stabilnost. Ti si mnogo neozbiljna za svoje godine. Je li tako? Šta su moje male godine? 34, nije to ništa. 34. A koliko si, dobro, tražiš već dugo mladoženju. Taman bi ja voljela u 35. da se udaš. Nikad se ne zna. Jel si spremna ti? Pa ja sam spremna uvek ko zapeta puška, ali nikako. Samo da se on pojavi. Jel otišao po kafu? Po kaficu. Ne brineš se gde je i to? Dobro, ti si sigurna u njega. Sigurno da nije pobjegao. Nije sigurno. Međutim, moram ti reći, rekao mi je da mu žene prilaze. Jesi ti ljubomorna? Ne. Sigurno? Pa, nisam. Dobro, ajde vidjet ćemo. Zato što sam mnogo sigurna u sebi. Sad ću vam kafu da donesem. Si mu rekla kakvu piješ? Da, gorču. Gorču, ajde. Slađa pije gorču. Da vidimo da li je zapamtio. Evo kafica, sad izvini. Čekala. Pomogne. Sedi. Voli? Hvala. Taman sam žedna. Mi smo se zapričali, ja da te pitam uopšte, da popijemo nešto i to, izvini. Ma okej, opušteno, znam da te uvatila treba. Uvatili smo se u priču, pa... Reci mi, ili imaš neke anegdote, nešto u životu ti se desi, moraš da pamtiš? Pa nemam, nemam ništa loše toliko, bukvalno da je nešto baš bilo loše. Ne, nego nešto smešno da ti se desilo na nekom putovanju negde ili tako. Putovanje, pa pazi, volim da putujem baš dosta. Aha. A voliš ti da putuješ? Da. Baš volim putovanje dosta i to mi Gde si predstavlja bio? neko zadovoljstvo čisto. Pa bio sam i do Turske i do... Bio sam do Nemačke, bio sam do Francuske, do Švajcarske, bio sam par zemalja, da. Ti jesi bila negdje ovako? Ja sam bila u Grčkoj i bila sam u Crnoj Gori i ovako po Srbiji sam bila. Bila sam najviše u Vrnjačkoj banji. A gdje voliš na zimovanje da ideš? Na zimovanje, pa nigdje ne idem na zimovanje. Kad imam odmor, onda odem u Vrnjačku banju. Ali ovako da idem na planinu u zimi i to ne. A reci mi šta planiraš ovako za Novu godinu sada? Pa za Novu godinu bit ću sa porodicom kući. Pa dobro. To je najbolje, najljepše, da. Tako da bit ću sa sestrićem. A dobro, ništa lepše. Imaš nešto, na primjer, neka dešavanja s obzirom na godine života i to da imaš nešto da ti se, da kažem, desilo. Mislim, kakav si život vodio do sad i to? Pa čisto jednostavno, život normalan. Nikakve probleme, čisto da sam imao. Sve okej bilo, mislim. A u ljubavnom smislu? Po u ljubavnom smislu, bio sam s suprugom bivšom, bio sam 11 godina živio. Nismo mogli jednostavno, mislim, nije moja greška, nego njena, ali dobro, sad da ne ulazimo u detalje, tako smo se rastali čisto, čujemo se, dete se čuje s njom i sve je okej, razumiješ, majka mu je, razumiješ, ništa mu loše ne pričam za nju. Ostali smo u dobrim odnosima, čisto se čujemo. Da. Zbog deteta i tako. O, baš lepa kafica. A dobro, Aha. baš mi je drago. A gde ćeš ti za Novu godinu? Za Novu godinu? Pa isto kući, sa detetom. Možda kod brata malo, u rođenom i to. Jel ideš ti negde na zimovanje? Pode malo onako ponik, kad ugrabim vreme. Ništa vi, kao da ja nisam tu. Okej, i tako kažem, voliš da skijaš, tako? Ne znam da skijam. Ne znam. Ja padam ovako bez skija. Šalim se. Zezam se. Ne plašim se na ledu. Da, nije ništa strašno. Znaš, kad padne sneg i kad je led malo jači, ja bukvalno se plašim da hodam, a kamoli da skijam. Možda bi se snašla nekad kad bi malo se potrudila. Dobro vam ide, možda hoćete da snimimo na nekoj planini specijal. Ako se spojite. Pa može, nije problem. Može.
Da li je Zlatibor. Slađa, dovela sam ti baš jednu interesantnu mladu. Jeste, sve okej. Da li je Slađa mnogo neozbiljna? Neozbiljno, ne, baš je ozbiljno. Mislim, ono, po mom mišljenju, ozbiljno je, Vrlo je šarmantna, moraš priznati. jeste, šarmantno jeste. Nekad I sve lupim okej, nešto. pozitivno, sve ima mišljenje o njoj, sve okej. Sa moje strane, mislim. Ne znam s njene strane kako ima mišljenje, ali Pustila sam vas da pričate na miru. da. Nisam vas prekidala, imam pitanjice. Šta Slađu izdvaja od svih mladi koji si do sada upoznao? Da li je ona drugačija? Mnogo drugačije. Do sadašnjih, mislim, što sam upoznavao i tako to. Sve u svemu ono, nema šta da kažem, sve okej. I prijatelj i drug. Prijatelj, drug i... Da, Baš lepi komplimenti, Slađo. Da, i kod mene su pozitivni su komentari. Možeš da kažeš i ti. Da je isto super, sve, jedino je to možda za početak malo ozbiljniji. Ili sam ja dobro. malo više neozbiljna. Ne, dobro, to u početku tako malo, ali ono, Da. čisto kad se opustiš, ono, posle kasnije. tako Da. to. Drugačije je sve. Ja sam navikla. Da. Vrlo sam zadovoljna kakav sam posao obavila. Ovde se neka iskra pojavila, koliko vidim. Pa dobro, možda malo lepterići neki, nešto, ali... Kod mene je ribica Naziru neka. se. Marko, jel ti često dolaziš u ovu kafanicu? Pa da. Konobari, ja ne znam da li oni vole slatko, mislim, nije me to ni začudilo obzirom da je medela u pitanju. Oni su meni oteli medelu, eno jedu je tamo, međutim jedan paket štrudlica sam ti ostavila. Ne, okej, tamo posle. Tako da prosto to ne čudi jer je medela najukusnija i najbolja. Da. I ovaj put sam ti donela da ne misliš da sam preskočila. Ne. Eno, čekate tamo, a sada je vreme da ste ovde i sada pozdraviš sa Vladom. Važi, nema problema. Jel bi volao da si prvi ili drugi kandidat? To puno govori. Pa volio bi prvi da bi. Zašto? Pa prvi mislim da ne bi otiš tako drugog. Prvi u čemu? Ona svakako vidi i prvog i drugog. Ti si drugi i to je mnogo bolje. Znaćeš ranije ako se odluči za tebe. Dobro, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, osjećamo. Slađo, nemoj odmah da ostaneš. Moram kući da te odvedem. Da. Dobro, vidjet ćemo se, čućemo se. Pa ti vidi, razmisliš šta ti kažem, kako imaš mišljenje i to. Važi. U strane sve okej, bilo sve, drago mi što smo se upoznali. Meni je bilo drago. Baš mi je bilo lepo i prijatno s tobom. I meni isto. Tako pa ja moram da krenem. Dobro, moram da kreneš. Onda se mi vidimo. Važi, pa se čujemo, Ajde, vidimo. ćao. Kontaktu sam. Važi, ćao. Pa utici su okej, pozitivna je, komunikativna. Baš okej, sve, pozitivno mišljenje. Ovako, dopada mi se, vesela je. Mislim, ono, ima dobru dušu, vidi se da je žena na svom mestu. I ja mislim da isto pozitivno sve ima mišljenje o meni, da je sve okej, isto s njene strane. Vidjet ćemo. Pa da, iće, prošetat ćemo malo, vidjet ćemo, čućemo se, izaći ćemo. Otićemo malo do bioskopa, pozorište. Možemo i da otputujemo čak i negde, vidjet ćemo. Pa ne bi za sad ostavio broj telefona, pošto sigurno će biti nešto u ovoj vezi. Pa ako ne bude bilo, vidjet ćemo dalje. Pozdrav, čao. Meni on deluje da je okej, da je dobar, fin. Jeste malo stariji od mene, ali je drugi kandidat. Tako da mislim da smo se tu na neki način pronašli. Sad bit će vremena kad ćemo biti, da kažem, da malo dublji odnos, da se malo više viđamo i to. Prošetat ćemo i malo što više ćemo izlaziti i to, pa nikad se ne znam, možda snimimo nešto na nekom Koponiku, na Zlatiboru, negde, na nekom putovanju da nas snimite. A što se tiče prvog kandidata, prvi kandidat jeste moje godište, da kažem, tu smo. I okej je dečko, sve to, ali jednostavno sam videla da ja sa njim nemam neki zajednički jezik, da mi nešto, imamo mnogo toga da pričamo. Vidim da je dečko ćutljiv, da nije komunikativan
Mislim, ne mogu da kažem, fin je, kulturan sve, ali ja više volim ovakve malo blesave kao što sam ja. Tako da kažem, eto, drugi kandidat prolazi, pa vidjet ćemo šta dalje i kako. Ja se nadam da će ovog puta imati sreće, ako nešto baš ne bude, eto, tu su provodačije, pa ćemo se opet videti. Pozdrav! Sreća me je krenula u poslednje vreme sa spajanjem kandidata. Čuli smo, reče Slađa, idu ona i drugi kandidat bolje da se upoznaju, šetnja, možda neko putovanje, vrlo je jasno kakav sam posao obavila. Možda tu bude i neke svadbe. Naravno, mi ćemo doći da snimimo specijal i ovekovečimo taj trenutak, a ono što je glavno, želimo da pozovemo vas i mlade i mladoženje, pogotovo mlade, osmelite se, budite hrabre, za ljubav je ipak potrebna izvesna hrabrost. Na broj ispisa na ekranu provodadžije vas čekaju i daće sve od sebe da vas usreće. Do sledećeg viđenja sve najbolje i prijatno.